Dobro jutro, poštovani gledalci, da vidite u studiju moj gosta, Dragan Ašani Naški. Dobro jutro, dobro nam došao. Dobro jutro vama i bolje vas našao. Tvoji početci vezani su za Staru Pazovu, ti si dolazio u naš radijski program, razgovarao sa kolegom Milom Mijatovićem, do duše, to je jako davno bilo, ali su to lepa sećanja. Naravno, kako da ne. Milo Mijatović je moj veliki prijatelj i tako. Snimio si novu pesmu, nešto kasnije ćemo je čuti tokom jutarnjeg programa, a evo da nam kažeš, bio si na Floridi skoro sa Brenom i sa Kebom i dobro ste prošli, lepo ste zabavili tamo naš narod. Je li samo naš narod dolazi, je li dođu i stranci ili samo se naš narod skupi? Pa uglavnom samo naši ljudi, što kažemo, željni su naše prave narodne muzike, ipak je to velika daljina, nostalgija. Koliko ste putovali do Floride? Beograd, London 3 sata, London, Miami 9,5 sati. Što kažemo, nije baš prijatno. Je li iznad tihog? Atlantski okean. Je se vidi uopšte Atlantski, je se vidi dole samo plavo. Strašno. Ali dobro, to se navikne, to se radi. Mada, tvoje kolege baš nešto i neće da u avion prvo to, a drugo ta daljina kad se pomene, neće ni da idu na tezgu. Da budem iskren, ni meni nije prijatno. Mislim, nije prijatno u avionu, ipak to je velika daljina, ali opet, dobro, čovjek se navikne. Šta da radiš? Posao je posao. I kako ste naš narod tamo? Zabavili Brena, Keba i ti, kažu da je bilo odlično? Pa, stvarno mislim, mogu da kažem da sam oduševljen, da su mi prihvatili, ja im ovim putem baš puno pozdravljam i samo kažem, doći će vam Aške opet. Sa velikim oduševljenjem prihvaćen sam samo tako. Nemam reči. Rade si slavlja, evo, jutro si radio do 3 sata. Pa jesam, imam ovdje dosta tezgi, što kažem, znam da radim svoj posao. A uglavnom, znači, radim ovdje dosta Švajcarska, Austrija, Nemačka. Radim sa mojom koleginicom Žilijan, stvarno, koja je izvrsna pevačica, mislim, nemam reči, u samom je vrhu što se tiče pevanja. Kako je sada kada je zarada u pitanju? Nije kao nekada? Pa nije kao nekada. Jer se osjeti kriza? Naravno. A u Floridi? Ima li tamo krize? Pa... Tamo nema krize? Ima i tamo? Pa onako, nije kao što je nekada bilo. Mislim, da budem iskren, i tamo je sad malo drugačije. Ali opet... Bolje nego kod nas? Da, da. 20 godina si u muzici, 20 godina pevaš, dosta toga si snimio. Kako izabereš, recimo, da ta pesma bude hit? Znaš li u tom trenutku da će ta pesma da se peva i da ostane? Možda i da te nadživi? Pa, ja lično mislim da za to je lično kompozitori i tekstopisa su stvarno, oni su najmjerodavniji, recimo, što se tiče, ali što se tiče hita, tu nema šta da, ne može tu niko da predvidi da će pesma biti hit ili neće. Tu se narod pita. Znači, narod tu odlučuje. Ako narod zavoli pesmu, to je to. Bez obzira... Osjetiš li da će narod da je zavoli? Pa ja kažem ovako, pesma ti je kao i ljubav. Ako ne legne u pravo vreme, kao da i nije bilo. Znači, pesma možda bude kvalitetna, ali ako ne zaživi, ako je narod nešto ne osjeti, znači sve je to džabe. Tako da, mnogo... Znaš li koliko si pesama do sada snimio? Koliko si ploče izdao? Mnogo. Imaš i ovdje gore kod nas u fonoteci izdao pesama. Prvo sam snimio za RTS, baš sećam se tih mojih početaka. Kako je tebi bilo na početku? Ovoj omladini je danas sasvim drugačiji, eto, tih izbora, pa televizija. Tada nije bilo, možda bio RTS, bio Studio B, treći kanal i ništa više. Da. Pa da budem iskren, stvarno sam imao veliku podršku, baš tada kad sam snimio prvi LP. Znači, bilo me svuda. Bilo me svuda na RTS-u, tako i šta da kažem. Snimio si još par novih pesama, to se vrti. Snimio sam, što kažem, evo da... Promovišeš? Da spomenemo je baš, što kažemo, autore sa prvog LP-a, što kažemo i sa drugog i trećeg. Zlaja Timotić, Miša Mijatović, Vesna Petković, imam veliko poštovanje za njih. Zoran Matić koji je napisao Što mi noći nemaju svanuća, on mi je sad radio isto ceo album. Boris Matišić, kompozitor isto je on. Pozdravljamo Borisa, bio nam i gost i Žvakca, naravno, da. Žvakac je ostvario, radio sad ovu novu pesmu. Šta nam sad u narednom periodu, promovišeš pesme, jel nas uđe očekuje inostranstvo ili ideš negdje putaš? Pa da, u stvari evo sad, znači novu godinu sam pevao u Stuttgartu u Nemačkoj, srpsku sam pevao u Švici, tako da imam dosta sad tih tezgi, radim upravo sa ovom Žilijan. Kako naš narod živi, evo konkretno Florida, evo Švajcarska? Pa da budem iskren, tamo u Americi žive lepo. Nema, znači, stvarno, nema, mislim, bez opterećenja.
stvarno žive lepo, znači to je, ali što se muzike tiče, opet kažem, znači to je nešto sad, jeste lepo, jeste bolje nego ovdje, naravno, ali ipak se osjeti i tamo neka mala kriza. Šta traže od pesama, šta im pevate, od svih pevača ili pevaš samo svoje pesme? Ne, ne, naravno da pevam od mojih dragih kolega, najviše, mislim, ja lično, od Šekija volim pesme, znači njegove pevam i od Kemala Malovčića, tu sam. Jel kad sretneš Šekija i pevače, kolege koje si pesme pevao, kažeš, a se tvoje pesme tamo traže, samo za tvoje i pevao. Šekija je moj veliki prijatelj, jedan veliki pozdrav, on je sad trenutno u Americi. On Kemal? Ja, Kemal isto. Znači, sad ću vam reći Kemal ima i godina, ali ima i karijeru za sebe. Da. Ja znam kada odem kod Ere Ojdanića, mog velikog prijatelja isto, jedan veliki pozdrav i za njega. On odmah nazove Kemal, Kemu, evo ga Aške ovdje, bre, kao da si ga, kaže, peva, kaže, kao ti. Tako da, ali Šekija isto, njegove pesme tamo obožavaju. Tako da, mislim, pevam, dobro, pevam i zabavnjake. Ili imaš prilike možda da pogledaš ove mlađe kolege, neko tvoje mišljenje o njima, deca su stvarno talentovane i lepo pevaju. Naravno, uz dužno poštovanje, ja ih poštujem i ja to podržavam, a od njih mi je dobar prijatelj, Mišel Marjanović, on je baš prijatelj sa njim. Se često čujem i tako, znači svaka čast, naravno, ja ih podržavam. Dragane, hvala što si bio gost jutarnjeg programa, eto, posle dužeg vremena si opet u našoj kući, bio si na radiju, evo te malo i na TV-u, nešto kasnije ćemo čuti jednu tvoju pesmu, novu, želim ti sve najbolje, pozdravi naš narod širom Evrope i sveta i dođi nam s opet nekom lepom pesmom. Hvala i vama, naravno, evo ja ako Bog da, na jesen ponovo Amerika, čekaju me. Sve najbolje. Hvala i vama.